Uglavnom, kao i svi, prvo slušaš tu muziku, nekako osjetiš da možeš da budeš deo toga, nekako, možda rap muzika je od svih nekih muzičkih pravaca nekako najjednostavnije da se, da počne da se kreira. Ne kažem da je možda najjednostavnije da se izvodi, ali tako, znači slušajući, to me je privuklo, bila mi je onako interesantna, posebno kad si mlađi, onda onako ima tu nekih interesantnih tema kod određenih repera, pa onda možeš to da slušaš i onda ti to privuče pažnju. Tako, to je bio slučaj kod mene. Recimo, neki od prvih albuma koje sam imao priliku da slušam, recimo, to je bio Criss Cross prvi album, Snoop Doggov prvi album. To je nešto što je ovako prvo, imao sam priliku da dođem u posjed toga. To je bilo 2006. godina, recimo da se on snimao nekom periodu od 2004. Tada je mnogo manje bio zastupljen internet generalno, i po pitanju promocije i ovako u Srbiji, sve se to nekako kretalo u nekim dial-up vezama i nije moglo niti da se nešto na YouTube-u puno popularizuje muzika i tako dalje. Mobilni telefoni nisu bili s ekranima u boji, definitivno. Društvene mreže praktično nisu postojale, odnosno nisu bile u tom obimu zastupljene. Dakle, jedan onako prilično organic period gde si morao da se boriš za taj neki svoj status na neki možda drugačiji način nego danas kako se to radi. Zato samo pričam poslovno, a kad budeš propao zvaćeš me ponovo, mene pamtiće. Puno nekih preobražaja je bilo u hip-hop muzici, mislim, od kad je ja pratim, stalno se nešto menja, menja svoj oblik, ali i dalje postoji kao muzika. Šta se promenilo konkretno? Muzika sama po sebi, znači ta podloga je definitivno drugačija. Više nemamo toliko tog nekog takozvanog boom bap repa, nego je sada sve malo sintetički odrađeno. A rap sam po sebi, način u koji se izražavaju ljudi, možda su malo drugačije teme kod određenih repera. Mislim, ne bi sad da zvučim onako isključivo, znači ti ako hoćeš određeno, ljudi se žale kao nema ovakvog repa, nema onakvog repa više, kao što je bilo. Ti ako hoćeš da čuješ nešto, ti ćeš doći do toga, postoje neki drugi izvođači koji neguju i dalje određene pravce, tako da i dalje postoji sve što želiš da pronađeš. Dakle, znači, zvuk se promenio, promenio se, kao što sam naveo, možda teme su se promenile, i mislim da reperi u zadnje vreme dosta pevaju. Ubijam skotove, potapam brodove, pretvaram donove, nazad u klonove, klikove, frodove, kodove, botove, zovite doktore, bacavam otrove, ne mogu nikako ovo da ponovim. Ta naša nova pesma koju smo izbacili, mislim da je tu negde onako najbolji balans između svega toga, između tog nekog... U suštini, ja sam uvijek voleo da radim muziku onako kako bih voleo da čujem negde. Tako da... Znači, mislim da sam se snašao sa tom pesmom i imam neke planove kako vidim sebe u nekim daljim stvarima i kako će se to razvijeti. Mislim, tada nije postojao takav zvuk do tada kod nas na sceni. Znači, nije to sada... Razlikuje se od ovog trepa koje je sad, ali sam zvuk, sam instrumental i recimo refren su jako, jako slični nekim, mislim, vuku korene ove današnje pesme ka tom nekom stilu koji smo mi hteli da prenesemo THC i ja u toj pesmi. Tako da, znači ona je jednostavno, da kažemo, prva ta neka... trap stanica u Srbiji, pa je onda iz toga možda nešto ostalo, nastalo, spontano i tako dalje. Nije bio popularan tada toliko trap, neki drugi obleci su se negovali, ali eto, ja sam uvek volao da tako malo budem progresivniji i eto, to se desilo. Koliko god da uzmemo, nikad nije dovoljno.
reci mi, jel vama dovoljno? Pa možda i prezasićena, mislim da svakog dana imaš ono, nekog lika koji ima neki spot od, ne znam, 5000 evra i svaki dan izlazi nešto. Danas svako sebi daje nekako za pravo da, da snima, da repuje. Ovaj. Mislim, sada je sve to dostupnije, ne kažem da je to loše, ovaj, samo zavisi ko, kako to izvede. Ali ima dosta, dosta nekih stvari s kojima se ne slažem. Naravno, nisam isključiv. Mislim, pojedini izvođači neki, neke pesme njihove mi se sviđaju, pričamo o domaćem repu, dok neki drugi mi se manje sviđaju. Tako da ovaj, ne mogu da budem isključiv i da samo precrtam nekog izvođača, mogu da kažem ova pesma je dobra, ova mu je malo lošija i tako. Još dole, još kure, još pare, još koliko god da uzmemo, nikad nije dovoljno. Ne znam, ono, ljudi me često zovu Jay, kao Jay, zbog Janko Janićijević, kao pa ono Jason i tako nekako se to izvuklo, a i ovako mislim da je zanimljivo kao neki mali rebranding svega. Ovaj, eto, kao Jason, Jason Lud. Što da ne? Mešam u dobro, mešam u gadno. Pitaš se šta sam još šapno, nije ni važno. Šta će se desiti, to je baš strašno. Stvarno je strašno. Da, u suštini, mislim, to su ljudi koji su i ranije to slušali, taj, tu muziku moju. Ne, okej mi je to, mislim. Očekivao sam tako nešto. Sad, kao što i očekujem da će ta neka publika koja nije imala priliku da sluša moju muziku do sada, da će, eto sada, te neke druge generacije imati prilike da, da čuju. Ubijam skotove, potapam brodove, pretvaram donove, nazad u klonove, klikove, frodove, kodove, botove, zovite doktore, bacam vam otrove, ne mogu nikad... Gosti su Miksa Mihajlo, njega možda eto ti neki reperi koje mene ne znaju, poznaju. Ovaj, on je ono jedan od mladih bikova, da tako kažem, ove naše scene, je spremao svoj album, aktivan je jako dosta nekih modernih produkcija koje danas slušamo, proizilazi iz njegovog studija, producent koji je radio je jedan od aktuelnih, u pitanju je Reels, momak ima stvarno jako interesantne i prepoznatljive instrumentale koje pravi. I naravno Goodfella, momak koji je odradio svoj deo posla, ovaj, svi smo se nekako spontano povezali. Interesantna činjenica je da smo nas trojica, Fela, Rils i ja iz Požarevca poreklom. Kita, uzmi još žvači, habada dabada, reperi mumlaju, zvuče mi brate ko kitu da dublaju, rođeni čale ih sprema za udaju, peru, peglajući. Da, da, mislim da je sad ovaj, neke stvari koje su mi privatno, koje su mi privatno u poslednje neko vreme bila onako kao, a ne kočnica, ali onako su me držale ovaj, povučenim, sad sam ih rešio i planiram da nastavim dalje ovaj, da rokam to što sam i nekada radio. Mislim da sad nema nazad, čak sam i gladni i imam veću želju. Kada slećemo u tvoj kraj, tad je gotovo.